Samo gledajte, Ivana, da u vašoj porodici i u okolini bude sve, kako kažem, da budu harmonični odnosi. Njegova lekcija u ovom životu je da je došao s tim da nešto ne želi da vidi. Znaš, i što vaši odnosi budu harmoničniji, to ćete više da mu pomognete da on prihvati ovaj život i da prihvati da vidi sve to, ceo život kao nešto lepo. Znaš, zato sam te pitala za porodicu. Sve što nam se dešava na tom fizičkom planu, na planu tela, u stvari odražava neki naš... Nemoj da se plašiš, molim te, jer taj strah onda i na njega prenosiš. Samo ga ljubi, grli, mazi. Što više ljubavi mu pružite, što harmoničniji onda, što manje straha, to je super. Ivana, što više se nadate dobrom ishodu, to će biti bolje. Ajde. Nemoj da gledaš tako crno, mislim, to dete prolazi kroz, mislim, malo gledaj njega, znaš, ono, mislim, ja znam da je tebi teže nego njemu. Da gledaš ko ja za moju mačku kad je bolesna, mislim, više volim da ja budem bolesna nego moja mačka. Ali za dete još gore. Ja sam, da kažem, hvala Bogu, pošteđena te situacije s detetom i nije ni malo lako gledati dete koje prolazi kroz sve to. Međutim, što ste vi pozitivniji? Ivana, on jadan nije ni toliko svestan koliko se muči koliko si ti svesna. Tako da gledaj da što više, imaš poverenje u Boga, u njegovu dušu, u te doktore, u život generalno. Jer to je više tvoja lekcija u ovom trenutku nego što je njegova. Znaš, tvoja lekcija da negde stekneš poverenje u Boga, u univerzum, u kosmos, kako god da nazivaš, u šta god da veruješ. I to je jedino, mislim, čemu drugo da se okreneš. Upravo to, šejk, upravo to. Znači, samo pozitivno. Njegova duša zna šta njemu treba u ovom životu. Ma da, pa zato sam ti rekla, možda mislim sam ti zbog toga rekla da njemu nije toliko teško koliko je tebi teško. Ali, gledaj da jednostavno on ima svoju lekciju u ovom životu. A tvoja lekcija je da ti kroz njega stekneš poverenje u Boga. Ili u što god da veruješ, u univerzum. Kad Visak ili Tarot kažu rezultat će biti i bolji nego što možeš da očekuješ. To može da ide u milion različitih strana, ali u svakom slučaju tu se misli na duhovnu stranu. Znači, njemu kao njemu, za njega je sve to pozitivno. I ovo što kaže šejk, mora da se veruje u isceljenje, mora da se veruje u to da njegova duša zna šta radi. Naravno da možemo sve da manifestujemo, ali ako imamo poverenje u sebe, ako imamo poverenje kad kažem sebe, mislim na svoju dušu, da naša duša zna zašto mi radimo to što radimo, zašto nam dešava to što nam se dešava. Šejk, upravo tu kartu sam je izvukla, koja kaže da za svaku želju postoji ispunjenje u ovom životu. Pa znaš kako, šejk, mnogo je teže verovati sebi, mislim, to sad pričam iz mog iskustva rada s ljudima. Znači, ljudima je mnogo teško da počnu da veruju u sebe. Mnogo je lakše to poverenje u sebe steći kroz poverenje u Boga, univerzum, kosmos. Znaš, to mnogo lakše ide tim putem, da stignemo do sebe. Sebi najmanje verujem. Uvek se pitam da li sam se postupio kako treba, da li ovo, da ono, a u stvari uvek smo na pravom putu, uvek radimo prave stvari, ne možemo da pogrešimo, mislim, to što mi ne vidimo širu sliku, zašto to sve služi, to je druga stvar. Svi se uvek pitamo gde grešimo, a u stvari ne grešimo nigde, narode, mislim, to što se
Nina, nije prošlo pitanje, ajde pošalji u inbox pa da, ali napiši mi što detaljnije, molim te, da bi znala kako da pitam. Svi mi negde mislimo da mi grešimo, ali realno kad pogledate posle određenog vremena, kad prođe, ne znam, par meseci, sigurno se svima desilo da se okrenete i pomislite, Bože dragi, kako sam se nervirao u tom trenutku, a u stvari upravo tako je trebalo da se desi da bi bilo ovako dobro sad. I juče prekjuče sam slušala jednog duhovnjaka, baš onako fino je rekao u fazonu, njemu su kad je bio mali napravili horoskop i tačno mu rekli šta će da mu se izdešava u životu i tako mu se i dešava. Kaže, i onda se pitam, šta mi fantaziramo u stvari? Sve je već predviđeno, šta mi kao ludujemo nešto, kao sumnjamo u sebe, sumnjamo u ovo, u ono, imamo strahove i tako dalje. Sve nam se dešava onako kako smo predvidjeli pre nego smo se rodili. Tako da, mislim, to što mi ne možemo da u trenutku razumemo šta nam se dešava, to nama pravi problem. To neka potreba da razumemo zašto mi se ovo dešava. Ali definitivno moramo s tim da izađemo na kraj, da jednostavno prestanemo postavljamo. U stvari, možemo da postavljamo pitanje zašto mi se ovo dešava, ali kroz meditaciju, kad kažem meditaciju, mislim kad ste u tom nekom duhovnom miru pa pitate svoju dušu, zašto se meni ovo dešava, šta ja tu treba da naučim, šta ja tu treba da vidim?